Pa eto, član 4 predloga zakona je nešto stvarno novo što se unosi u naš budžetski sistem i u ovaj zakon o budžetu. Da ja ne bih ovo objašnjavao detaljno kako je napisano, pošto je malo ko je to i čitao, otprilike to je neki pregled šta će koje ministarstvo da odvoji para kao učešće Republike Srbije u finansiranju ili sufinansiranju da bi mogli mi da uzmemo pare od Evropske unije za neke kapitalne velike projekte. I ima tu sad nekih navodno projekata za ministarstvo za saobraćaj. Međutim, oni šta god se dovate nečega, neko završi u zatvoru. Evo i pre neki dan uhapsiše ove što kradu gorivo na kartice. Ima i onaj što kupuje tamo diplome i što prodaje. Vidimo svaki projekat kog se dovatilo ministarstvo saobraćaja, nešto štuca, nešto ide. Nekada je ono kontrolisalo svoje projekte helikopterima, da se vidi ona deonica Ljig-Preljina, da li se radi, da li se ne radi. A kako nam je poznato, i ovi evropski fondovi su se nešto istopili, pa ne bi bilo dobro da u predlogu zakona o budžetu bude i pregled nečega što u krajnjem slučaju može da ispadne kao skandal ili da ne pominjem nešto drugo. I odmah da vas utešim, i ako usvojite amandman, ništa se ne gubi, sve to već imate u članu 8. U odgovarajućim pozicijama, tako da na ovaj način samo možete da pokažete da baš i niste mnogo opredeljeni za Evropsku uniju ukoliko prihvatite amandman Srpske radikalne stranke. Ukoliko ne, onda ću u replici da vas hvalim.